Crko da Bog da onaj ko izmislio peglu, svi bismo živjeli izlužvani i srećni. I evo mene izlužvane u prijatoj košalji za ovu vrelinu. Htjela sam da vas pitam, ćete da učite knjigovodstvo? Pretpostavljam da čekate september, obično sve škole počinju od septembra. Međutim, nova grupa škole knjigovodstva počinju u avgustu iz jednog prostog razloga. Obuka traje 4 meseca, imamo avgust, septembar, oktobar i novembar. Već u decembru počinju pripreme za završni račun i već od decembra nećete imati vremena da se posvetite knjigovodstvu. A šta radimo to 4 meseca? Dobijaš radni materijal u štampanoj formi, bolje rečeno ukoričeni registrator, trgovina platni promet, proizvodnja usluge spoljna trgovina, troškovi zarade, porez za dodatu vrednost i skripta koju treba čuvati, treba će ti za kasnije, osnovna sredstva, završni račun. Upis je počeo, prijave stižu, ima još uvek mesta. Ako budete čekali septembar, bojim se da ćete možda malo kasnije početi sa obukom, jer je broj mesta ograničen na 15. Već sam pričala o tome, ja želim da znam svakog svog polaznika, ja želim da se posveti svojoj grupi i zato je broj mesta ograničen na 15. 16. koji se prijavi, sledeća grupa će biti oktobar. I naravno, prijave na sajtu, ja volim knjigovodstvo.rs, svi ste dobrodošli.